This is day 7 of speaking Serbian for 30 days in a row. Ovo je sad drugi deo o tome kako sam ja pokrenuo da pričam srpski. Tako da sećam se kad sam ja napunio 18 godina i ne znam, možda sam ja shvatio da ako ne sad, onda kad ću ja da učim srpski. Tako da sa 18 godina sam ja počeo kao polako da učim. Počeo sam sa pesmama, kao ja sam uzeo sam neku srpsku ili balkansku pesmu, pa sam onda to uzeo sam tekst, pa sam prevodio. Onda malo po malo i onda sam također uzeo kao ne vizit karta, ali kao flashcard sam ja to uzeo, pa sam napisao neke te osnovne reči. Svakodnevno sam ja to, išao sam kroz toga kao da učim te reči. A tako sam ja pokrenuo, tako da i ništa. Sad nakon 7, skoro 8 godina mogu ja ovako kao tečno da govorim, naravno i dalje imate neke greške, da mogu da držim neku konversaciju sa nekome. To mi je najvažnije, tako da eto, to je to za danas, ljudi, vidimo se sutra, čao.